želim vam se zahvaliti što nas podržavate, jer naš sindikat je bez vas ništa. I hoću jedan veliki aplauz vas za vas. I mi smo jači koliko ste vi jaki. Htio bi se zahvaliti Ustavnom sudu što je srušio taj nakaradni zakon, što nas je vratio nazad i što je spriječio diskriminaciju. Jedan veliki pozdrav za Ustavni sud. Bio je COVID, bio je potres, sada čekamo zakon o plaćama, nećemo čekati. Mi hoćemo svoja prava sada i odmah. Ja ne znam šta bi drugo vama trebao reći. Ovaj broj govori sve. Ova tu, kao što vidite, humanitarna akcija koju smo najavili. Ovo je za reprezentativne sindikate koji žale se da nemaju dovoljno novca za pregovaranje. Kako tu piše, za baze, ne znam, za privatnog koga će dovoziti ili ne znam nije šta. Više godina u zatvorskom sustavu. Gospodo, nemojte se igrati. Hvala. Dakle, vlasti su odlučili prenamijeniti našu zgradu.